Ja sam svoje ispričao, ja sam svoju istoriju ispričao kad sam stvorio ovakvog mladog pisca. Tako da mi sve ostalo, to mi je najveće zadovoljstvo. I što sam upoznao divne roditelje i evo opštinu i sve, to mi je najveće zadovoljstvo. Pare me ne zanimaju, koliko ima. Tako da hvala vam mnogo na ovoj divnoj pažnji. Ja vam stojim na raspolaganju, tako da pozdravio bi evo i sveštenika, tako da evo priključio nam se da on Jelenu podrži i tako da malo Jelena recituje svoje pesme i tako. Hvala vam još jednom, evo da čujemo tu i naše divne recenzente, čućete šta oni su, da ja ne pričam sad, ponavljam, ja mogu i Jelenim pesmama pričati još dugo da pričam, ali oni su to najbolji i stručno i mi smo njih verifikovali kod Narodne biblioteke u Beogradu i oni su sad verifikovani recenzenti iz ove opštine. Eto, hvala vam mnogo, ne znam šta da vam kažem, divni ste. Sad, moram da kažem, moram da ustanem, da vas sviš. Mi ovako na kraju ove divne promocije, evo sad ćemo slušati pesme Jelene, mi dodjeljujemo priznanja zaslužnima za afirmaciju mladih pisaca. Pa zamolio bi direktora biblioteke za ovu svu organizaciju i podršku i Jeleni da primite ovo jedno, vidite, divna priznanja dodjeljujemo za zasluge. Pa evo, izvolite, a da se slikamo, stanite ovdje. Da imamo, ovo istorijski moment, istorija se večeras piše. Na ovim zidovima biblioteke, ne priča ko šta hoće, ali istoriju pišemo. Onda, Jovan Dučić, bez direktora u osnovne škole koji daje zeleno svjetlo, slobodno upalite mobilne aparate da se slikam, stanite i vi zajedno. Onda Jelena Kovač, dođite ovamo da slikamo. Jelena, sve najbolje i Tanja. Dođite ovdje da slikamo. Evo, izvolite, da bude srećno. Evo, upalite aparate, uzmi knjigu, evo, uzmi knjigu, pokaži, tako da. Želim vam sve najbolje.